Nisam najavljena. Nisam najavljena. Govor će održati najmlađa ćerka pukovnika Dragutina Keserovića. Tekst koji će pročitati su u stvari sećanja temeljena na onome što je zapisano u vremenu koje je ostalo iza njene majke. Ona je bila u komunističkom zatvoru kao dete, a sekvenca iz tog strašnog perioda biće pročitana sada pri vama. Rođena sam na Vavedenje 4. decembra 1941. u jednoj seoskoj kući, selo Pleš podnog Kopaonika, nadomak Brusa i Aleksandrovca. Nadomak Potera, uz Begu, kraj obližnjeg hladnog potoka. Rođena sam u strahu, u neizvesnosti, u stretnji da nas neko ne otkrije. Moj otac, srpski oficir, Lavsa Željina, vojvoda Kopaonički, gone ga, traže njegovu glavu. Moja majka, moja braća i sestre su od oktobra 1941. pred nemačkim poterama. Kriju se od sela do sela, od kuće do kuće, jer ako budu uhvaćeni, otac se mora predati. Tako sam se ja sama te zime našla na nekoj vrsti poternice, pa jako moja lična sećanja ne dotiru ta vremena, duboko u duši urezana mi je i ta zima 1941. i sneg i sve strahote rata i naredno proleće 42. i naredno leto 43. i naredna jesen 44. Detinjstvo nisam imala, oca nisam upamtila, samo strah i priče o stradanju. Moja porodica je preživala bugarske, nemačke, partizanske, ljotićevske potere da bi dočekala komunističku okupaciju 45. rasturena, bačena u siromaštvo, izložena izrugivanju i progonu. Ostavljeni smo u životu da bi ubice likovale, ubice moga oca, ubice stotina hiljada ljudi, ubice ovih ljudi pod našim nogama. U ratu mi se usadio strah od gubitka života, a od jeseni 44. strah od života. Poslednji put smo videli oca na balkonu hotela Pariz u oslobođenom Kruševcu 14. oktobra 1944. a onda u grad ulaze partizani i Sovjeti. Iz kuće u Pećkoj 13 osluškujemo sav užas nove okupacije. Noći da se čuje kako kamioni prolaze i vode nesretnike ka brdu Bagdala iznad grada. Ujutru majka, braća i sestre u strahu proviruju kroz prozor. Na ulici stvari stradalnika, cipele, naočare, ćebad, poslednje pismo, maramica. Svake noći pucnjava jauci za pomaganja. Ljudi se sahranjuju poluživi u plitke grobnice. Pod tek izbacanom, nabacanom zemljom mogla su se čuti njihova zapomaganja. I dok sovjetski tenkovi prelaze preko plitkih grobova,
brdom odjekuje pucanje kosti u nesretnika i crekanje njihovih dželata. Krv stradalih se cedi ni spadinu i skuplja uvali na njenom samom kraju, mestu na kojem će godinama nakon toga neobjašnjivo nicati bele lale. Dani su za nas odmicali u neizvesnosti, a onda je 16. novembra na Đurđic u ranim jutarnim časovima ispred naše kuće stao vojni džip. Polomljena ulazna vrata, ispreturane stvari pod sobama, viška dece, majka leži pred džipom dok je udaraju kundacima. To je slika tog dana, da bi te noći Veselinka Keserović provela prvu noć u zatvoru. Mene su doveli treći dan jer sam neprestano plakala. Svaka naredna noć bila je poslednja. Osluškivali smo kako pored naših zatvorskih vrata stražari prebijaju ljude dok ih uz psovke izbacuju iz ćelija. Nesretnici su pitali: gde me vodite? Aman, tako vam Boga, gde me vodite? I uvek je bio samo jedan odgovor: Bagdala. Ja sam bila suviše mala da bih znala zašto je to mesto toliko strašno, a onda jedne noći kroz zatvorske hodnike poče da odjekuje sablasna buka. Osluškujemo vojničke čizme kako udaraju od izvančanih hodnik. Majka broji 1, 2, 3. Tako je naučila da prepozna kuda idu. U jednom trenutku izusti: to oni dolaze po mene. I tek što to reče, svežan ključeva poče da se uvija oko metalne brave. Na vratima našeg mučilišta pojaviše se tri krupna čoveka u uniformama. Jedan u kožnoj crnoj jakni sa izrazitim ožiljkom na licu. Ostala dvojica su imali vojne uniforme i među njima prepozna stražara. Drugog je prvi put vidjela. Bio je golobrad, imao je dečji pogled i uplašene oči. U ćeliji je za trenutak zavladala neka čudna tišina, a onda se čovek u crnoj jakni okrenu prema golobradom. Ajde dođi, priđi i udri, šta čekaš čoveče, pa to je četnikuša. Mladić je ukočeno stajao, a ni stražar se nije micao, kao da su nastojali da iščeznu iz tog prostora u kojem je davno Bog nestao. Videvši da njegovi pratioci oklevaju, ne izdržate dohvati batinu ispod svoje jakne. Majku ti tvoju, urliknu čovek zver i palica se zari u majčinu na dlakticu. Pobesnelicno jaknaš viče i hrabri svoje pratioce: tuci kada kažem. Ovi kao hipnotisani počeše i sami da udaraju nesretnicu, dok se ja gušim od plača i privijam oko majčine slabine. Majko, mama, odjekivalo je ćelijom, ali nije bilo odgovora. Pod udarcima kundaka i palica haljina poče da se raspada, a onda koža krenu da puca, uvijajući se u reslove krvave tkanine. Iz otvorenih rana
krv prska po zidu zatvorske sobe i popunjava kanale od noktiju prethodnih stanara. Parčići odeće natopljeni krvlju padaju po podu, dok se majka puzeći povlači ka ćošku tražeći sklonište. Po razderanoj koži duž leđa pljušte i dalje udarci, mešajući se sa uzdasima umornih dželata. Posle ko zna kojeg udarca, ostala je da nepolično leži u zid. Na samo jedan korak od nje, sa čvorugom na glavi, umrlja na krvlju ležim i lagano podrhtavam u nekom polusvesnom stanju. Na jedan put sve utihnu, mučite i kao omamljeni spuštiše ruke i u njima krvave predmete. Dosta, reče crnojaknaš, a onda se naglo okrenu i zajedno sa stražarem izaće iz ćelije. Samo je golobradi uspeo da se okrene i za trenutak zapita da li smo žive. To je bila noć u kojoj su se dva nejaka bića pitala da li smo žive. Moju majku i mene to pitanje nije napuštalo godinama, pa i danas mogu sebi da postavim to pitanje. Da li je vredelo preživeti?